U bloku 63 na Novom Beogradu za 18 časova zakazan je novi protest građana posle sinoćnjih incidenata na skupu protiv gradnje jedne desetospratnice. Tamo je naša Irena Štikovac. Irena, da li je protest počeo i da li je bilo incidenat? Dejana, protest je počeo, kao što može da se vidi, blokirana je i ulica Jurija Gagarina, tačno u 6:10. Ljudi su izašli na ulicu i u znak nezadovoljstva zbog mogućnosti izgradnje velike desetospratnice na zelenoj površini ovde u bloku 63. Oni su blokirali saobraćaj. E sada, zašto se protestuje? Ja bih prvenstveno volela da vam prikažem zašto, a to je jedna pesmica Danke. Danka, ja sam čula da ti imaš sjajnu pesmicu. Jel mogu da je čujem? Kako ide? Ajde za Dunjo. Ajde. Ajde, dada. Kada izađem ja iz kuće? Bilo hladno ili vruće, previše je smrada, posladica grada. Zato volim parkove, drveće i rijeke. Bravo, Danka, svaka ti čast, odlična pesmica. I ono što sam ja saznala, Danka ju je sama smislila. Zato volim parkove, drveće i rijeke. Ljudima je u cilju da ostanu zelene površine, da se ne grade velike zgrade, da se ne betonira čitav Novi Beograd, iako je već dosta izbetoniran. I sada zahtev je samo jedan trenutno, a to je da se ne dozvoli gradnja višespratnice, a sa nama je s tim u vezi i Zdravko Janković ispred inicijative za naš kej. Gospodine Janković, hvala. Dobro veče vama i vašim gledalcima. Hvala vam što nas pratite i što pratite naše aktivnosti ovde u blokovima. Ono što mogu da vam kažem jeste da je ovo treći dan protesta koji traje zbog bespravnog pokušaja gradnje na parceli na kojoj ne postoji građevinska dozvola. Ljudi su izašli, počeli su da protestuju. Na kraju je izvršena i blokada Jurija Gagarina i danas, kao što je bila i juče. Juče je pored toga, pored te blokade, bila srušena i ograda. Danas ta ograda više ne postoji, tako i da se neće rušiti. Tako upravo, da to je dobro. To su mi pitali, da li ima danas incidenata? Ja vidim da nema, ali šta se to juče dogodilo? Pa juče je takozvani investitor doveo 15 svojih, da kažemo, čuvara, koji su pokušali da spreče ljudi u rušenju ograde i tu je dolazilo do nadguravanja. Mislim da su čak i udarili jedno dete. Međutim, pošto je broj ljudi koji je bio juče ovde na ulici bio znatno veći od njih, oni su shvatili da oni u stvari neće imati nikakvu šansu da nasiljem s njihove strane uspostave ono što su zamislili i onda su se oni povukli. Nakon što su se oni povukli, ograda je srušena kompletno. Tako da je to juče bukvalno izgledao kao jedan izliv veoma opravdanog gneva svih ovih komšija koji ovde žive zbog toga kako uopšte gradska vlast planira da oni dalje nastave da žive zatvoreni od strane višespratnica bez dotoka čistog vazduha sa Save. Ja bih zamolila i vas i našeg snimatelja Marka da prikažemo zapravo tu parcelu. Koliko je ona velika, zapravo tu vidim veliko prostranstvo, zelena površina, i da li ste se obratili nekome, gradu i slično, kakav ste odgovor dobili? Nema nikakvog odgovora, odmah je izvršena prijava i građevinskoj inspekciji i nadležnim službama s ovom, da kažemo, sistemu servisnom prijavi problem. Nekoliko desetina nas je to već izvršilo, međutim ne postoji apsolutno nikakva odgovor sa njihove strane. Ono što je problematično jeste kako nalazimo izvore na sajtu šahovskog kluba koji se nekad nalazi ovde. Ovde je bila jedna baraka u kojoj se nalazio šahovski klub koja je srušena 2018. godine. Po njihovim izvorima samo pitanje vlasništva nad ovom parcelom je užasno sporno. Jer je čovek do toga došao raznim marifetlucima, na kraju se ispostavlja da je on to platio ovih
Pa, solidnih jedno 15-20 ari građevinskog zemljišta na Novom Beogradu samo 33.000 evra, što je apsolutno nikakva cena. Hvala vam najlepše, ja moram polako da prekidam. Da nastavit ćemo da pratimo svakako. Izvinite, samo imam još jedan dodatak. Muzička škola je ovde, Stanislav Binički. Evo u ovoj ovde baraki. Šta će biti sa njom ukoliko se bude izgleda? Biće verovatno srušena, obzirom da će to da bude ovde. Moja unuka ide. Ja volim moju muzičku školu, ja hoću da ostane. Njima će verovatno u tim novim stanovima smetati klavir, violina i sve ostalo. Hvala vam. Hvala najlepše, hvala što ste govorili za Među nama emisiju. Dakle, to je ova velika površina zelena, najavljena radikalizacija protesta 20. februara. Dejana. Irena, najlepše hvala na ovom izveštaju. Naša Irena Štikovac javila se iz bloka 63, gde je u toku protest građana da sačuvaju zelenu površinu na kojoj se planira izgradnja višespratnice.